Luka, upravo sam zvao Bojana Panajotovića, on je na poslu. Razgovarao sam sa tvojim predsjednikom i mislim nekako najbolji primjer pod navodnicama za jučerašnju utakmicu. Ti si dobio crveni karton, bilo je još 7 žutih kartona i ja sam se u naslovu ovog izveštaja, ako si vidio, pitao šta to? Još treba da uradi Tanas Korajić pa da pobeđuje. Pa, ne znam ni ja. Mi smo dali sve od sebe juče na utakmici. Od samog starta smo videli da blago rečeno, sudija sudi za domaćina. Mi igramo fudbal, borimo se. Ne znam stvarno šta bi više od toga mogli da uradimo da bi ostali na prvom mestu. Dopisnik žurnala je čovjek napisao da je sumnjivo da nije bio penal. Penal nije bio sigurno. Evo, tu je i Stefan Ćirić. Faul je bio na nekih 19-20 metara. Nismo ni znali da je svirala penal. Zbunili smo se kad je Ilinijski sudija potvrdio njenu odluku da je bio penal. U nastavku je suđenje bilo na strani domaćina. Pa dobro, kako se oni su malo Luko postavili devojku da sudi, u smislu da vi nećete, ajde onako pod navodnicama, maltretirati, ljutiti se iz nekog poštovanja. Međutim, ona je bila drska. Da, razgovarali smo na poluvremenu i složili smo se da ona možda i ne ume da sudi, ali mislim da nije bilo samo to, da je bio neki drugi uticaj tu na nju, ne znam šta bi rekao više. Drugo poluvreme je ipak sve došlo na svoje. Kvalitet je odlučio. Ipak nisu mogli da odbrane gol. U prvih 15 minuta drugog poluvremena smo dali ta dva gola. Posle toga je mogla samo žute kartone da nam deli. Nažalost, ja sam dobio taj drugi žuti zbog starta. Dobro, a zbog čega? Kako je ona to kvalifikovala? 7 žutih, 1 crveni. Pa to kao da je rat bio tamo. Pa i prošle sezone smo imali takav scenario, tako da već nam je poznato to. Pokušavaju nekako da nas zaustave, ali imamo dosta igrača na klupi. Nažalost, otišli smo sa 13 igrača, mislim da će u narednom periodu da bude malo bolje. Eto, ja nisam na sledećoj utakmici, ali ima tu igrača dosta. Dobro, jedna prepreka je preskočena, bit će još neugodnih protivnika, ali se ja plašim više da ne bude neugodnih sudija. Svi se nadamo da će biti sve korektno, ali eto, nadamo se samo. Evo i ovde gledamo jednu utakmicu u kojoj, dobro, za sada je onako, ali se osjeća miris. Da. Pa, današnje suđenje je mnogo bolje nego što smo mi još imali. Je li tako? Da, mnogo bolje. Slobodno mogu da kažem, korektno. Ali nije li mladu tamo malo bilo sramota na kraju? Ne znam. Nadam se da ima malo savesti da sledeći put ne bude tako. Pretpostavljamo i ti da ona nije sama. Nije sigurno. Nije sama. Ali će se znati ko je iza nje, samo polako. Luka, čestitam. Hvala.